Ohio. Dobro. Šta ćemo još? Dobro, ajmo jednom visoko, a tiho. Dobro, ajmo, šta smo rekli od pesama, šta imamo? Nećemo rapsodiju, onda idemo odmah na ovog ja, kako se zove? Na ovo pevanje. Možda je to ljubav. Da. Znači, šta je važno tu? Tu je važno da i on ima problem, jer je zaljubljen, nje nema, i kada je zakuca, onda je tamo, i stalno je se okreće, na kraju čak pokaže ono, bum, i nema je više, i onda se vraća sebi, jel' tako? Mm. Ajde. Zaledi se Dunav, utiša se Sava, zamrče se noća, njena kosa plava, zapali se srce, vino ga ne gasi, hoće posle tebe dušu da me spasi. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put, kad si ti na kraju. I još me pratiš, gde god krenem, tu si gde god pofer spusti. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pusti. I još me pratiš kao sena, i kao da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali već znaju, nije teže put, kad si ti na kraju. I još me pratiš, gde god krenem, tu si gde god kofer spustim. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pusti.
I još me pratiš kao sena i kao da nema drugi žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vrati. Bravo, Dušane. Ja sam zadovoljna. Ja sam zadovoljna. Prvo, dobio si za početak, nije više ona statičnost ovako, znaš ono kako umeti, nego si dobio jednu telesnost koja je malo se skupila, razumeš, i koja ima neko razmišljanje dok se to sve ne desi, posle se okreneš, ona je tu, pazi samo ta ruka, sad je možda bila vidljivija pošto je ispred kamere, non stop je ovde, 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 ovde. Znači, samo u jednom momentu, ti, dosta, znaš, da ne bude ono, gde si ti, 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 razumeš? Mm. Samo taj moment, jer sad je bilo jako vidljivo zbog kamere, možda nije toliko vidljivo ovaj, uopšteno, ali generalno opuštene ruke, i ako ide pokazivanje nečega ti, i onda je gotovo. Znači, da nije ono ti, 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 ne razumeš? Kad dođe da se tebi vrati. Da, da, na primjer, da, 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 ali nema ni toliko, nego da se tebi, ono, otprilike, znaš, ne ni to tebi da se vratim, nego i tebi da se vratim. Nešto onako malo diskretno da nam objasniš da je ona tu, ali ne u smislu tebi ovako, nego da se tebi... Da, da. Razumeš, kao da hoćeš da je dirneš ili šta ja znam. Eto, samo taj moment da onda znamo da je ona tu. Jer ti gledaš, vratiš se, kao da hoćeš nešto da, je, da se tebi vratim, nemate. I opet se vraćaš u svome, pevaš, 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 opet se vratiš u svome, pevaš, pevaš, pevaš u svome, ali ti, ti me pratiš, ti me pratiš, ali su bez ruke, ti, ti me pratiš, ponekad može, razumeš. Eto, ja mislim, ovako kako je sad već je... 5 koraka u odnosu na ono gde smo bili, a 10 koraka gde smo bili, bili. I zapamti za ubuduće za pevanje, bez obzira da li ćemo se sretati ili ne, hoćemo, uvek da ne budeš kao kip. Znači, ta pozicija ne postoji ni u čemu, pa još najmanje u pevanju. Pevanje kao poezija, kao uzdah, kao emocije, kao senzitivnost i tako dalje, ona ne trpi stamenitost. Jedno ako ne pevaš Tito, Tito, zoveš je stvari. A inače, ovaj, to čim je emocija, zaljubljenost i tako dalje, onda on mora da ima malo mekše telo, razumeš, i mekšu misao, razumeš. Znači, nema zakucanu smisao i telesnu krutost, nego ima mekoću u telu i ima mekoću u misli koju onda imamo kroz pokret. Dobro. Posle toga ide, šta ćemo, hoćemo, bum, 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 hoćemo ovoga, kako se zove, nema više muzike, tako? Rapsodija, to nam je prošlo. Da, to sad više, pa mislim to možda to bolje. Možemo, to ćemo malo zajedno, ali za to nam treba prostor, jako je teško ovaj. Dobro, onda imamo... Ajmo odmah ovaj monolog. Jedan, pa monolog drugi. I znaš šta sam tela ti kažem? Ako već sediš i pišeš, Dušane, te novele i tako dalje, vrlo imaš slobodno da napišeš monolog koji želiš da kažeš. Pa malo sam razmišljao o tome, možda da napišem kao jedan monolog ili tako. Pazi, sve ili što te muči, ili što vidiš, ili što, znači prvo ćeš ga pretočiti u reči, ne možeš biti ti i ja, može to biti tvoj profesor, može biti tvoj drug, kao da se razumeš, pa priča o, lupam sad, problemu sa sestrom, babom, komšijom, ujakom i tako dalje. I onda ima neko pitanje... smisla života, razumeš, ili problem sa kirijom, ili problem s kolima, ili razumeš. Da. Tako da imaš slobodno da napišeš monolog. To je nešto što ova škola ovde, ajde kažemo, fura kao fazon, Švedska. Mi to zabranjujemo u Srbiji, zato što smatramo da postoji toliko dobre literature da ne bismo prepuštali nama smrtnicima da se tek tako bavimo time.
ali imajući iskustvo posla kojim se bavim, uopšte nije loše da i u kontekstu klasične literature ili obične, moderne, savremene literature, ti imaš svoj odnos. Tako da kroz njega možda napraviš neko sopstveno delo ili sopstveno tumačenje dela, razumeš? Da, ne znam, monolog ovoga, nečega drugog prebaciš u sopstveni jezik, u sopstveni vokabular, u sopstveni tekst, što bismo rekli modernu teksturu. tako da, ok, znači to radiš. Ajdemo mi sada Molière. Evo. Evo, mislim, pa je to prvi kao novel što sam napisao, je to malo. Pa je to jedan lik što zovem profesor, ili tako? Aha. Pa on, pa možda, pa čitat ćeš malo tu novelu, on kao malo ovo. A već si napisao to? Pa ne, baš, ali kratko. Nisam napišao monolog del. Ajde ovako, sljedeći čas da ga, ako stigneš, ispišeš u nekoj formici monologa. I od toga ga čitaš. Neću ja da ga čitam, hoću da ga čujem preko tebe. Pa ovo, mogu s njim, jer pa da profesor taj kao lik što sam ja napravio. I da. Jer je puno to kao ovako i onda sad napisao prvi. Pa on je kao, pa ovo... To je super. Ili što, pa onda malo kao isto u tajnom je neki demon što kao jede noćno, pa nešto tako. Nema veze. Ajde, pročitat ćeš mi, nemoj sad da mi objašnjamaš. Šta god da je ovaj, pročitat ćeš mi idući ovaj čas. Malo ga ti uokviri u neku celinu koja bi eventualno mogla biti monolog i dodaj mu slobodno te elemente koje bih volao da ovaj čuješ. Ajmo sada, znači, Tartif, jesi radio malo tekst? Pa, nisam baš čitao to puno zbog ovo, prvo što sam imao od fizike. Je ti treba vremena da se pripremiš, da ga jednom pročitaš pre nego što staneš? Pa mogu brzo da Malo čisto da se ponoviš. Da imamo gdje Kristina. Kristina. Ali daj sebi vremena da se setiš. Da. Znači, nemoj da trčiš da uhvataš, nego duk. Čak sam u varijanti da i čak i prepričaš da bi išao dalje, razumeš? Super izgledaš. E sad, a ovi dvorijani, mislim da me razumeš, možeš čak da mu kažeš smisao koji možda nije baš totalno po tekstu, samo da bi išli dalje, da bi imali kontinuitet. Ok, ne izgledam. Ne izlazim slike. Ajde, moraš sad malo kao da si pred kamerom. Pa jasno. Voila. Ajde. Vidim nešto crveno to kada. Nema šta nam. Obmojno svjetlo. A nema nje čoveč. Kad gledamo što po ženskom traži, srce se peti i razbog ne traži. Znam takav dobor, čudan bit možda. Ali najzad, ja nisam anđeo, moj Bože. Kad me krivite za iskolu s moju, ljutite se prvo na krivlačnu svoju.
Čim je vampir ode, se ja mogu da gledam. Sa vama sam se spreman da se predam. Spreman da se predam? Kako nešto? Sa vama... Da, da, da. Božanska milšta što sa okom gori. Kršili otpor srca što se bavi. Pobedile brzo post, molitve, suze, sve za vašu draž uze. Sve moje težnje za vašu draž uze. Uzdah moj i pogled svedoče sveta, a sad sve glasom potvrđujem. Eto. Ako ti jad svoga nadoštena roba. Stop, tu si već pao. Evo i glasom potvrđujem sve to. I tu si rob. A sad i glasom sve potvrđujem. Sad glasom. Evo sve ti potvrđujem. Ovo je glas tvoga roba. Ti si već rob, ti si već na zemlji, razumeš? Ma tako. Ako vam to proti, mala je tegova, gledati ja od svoje nadještvene droba. Iako se... Ti ćeš mi skada, pazi. Iako se radi milu srđa suša i utehe treba do mene da spuša, onda za vas imam odivo to sliko, odanosti koji poznaje niko. Vaša čas kaj mene zaštićena stoji. Sa moje strane nema ničeg da se boji. I dvorani, čije žene ljubav leći. Burni su na delu, a slabi na reći. U spesima svojim ti se vazda diče. Do njih ne ljubav, ako nema priče. Njihov brbljiv jezik što se svuda javlja. Sramotu na oltar njinog srca stavlja. Mi smo ljudi čija strast ma kako sjaj. Zakljonjena stoji i ostaje hajna. Voljno, briga za naš ugled što se teško stvara. Voljeno me biću za sve odgovara. Ona koja bude nam srca dala, ima slas bez straha, ljubav bez skandala. Dobro, dobro, super. Ok, vidi, ti na početku, on lepo kaže ispovest moju. Znači, on u početku ima ispovest. Molim te, ta prva, dve, tri, dok on ne kaže, a nisam ja anđeo, moj Bože. Znači, dotle hoću da bude malo jadan, ispovedni ton, bogumila, razumeš? Mora da bude, ne smo bude, digi, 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 nisam anđeo. Nego, ah, ah, ja moja ispovest, ali nisam anđeo. Razumeš? Znači, je li tako? Mm. Ima, znači imaš to prvo ti je, kako ti kažem, kao kad odeš kod sveštenika, grešan sam. I onda ispovedaš svoju muku, muku, muku. I onda nisam anđeo, tu si se već malo opustio, služe bre, nisam ja toliki anđeo, ja sam du, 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 du. I evo, i sad vam ja ovo pokazujem, eto, kako možete ovog vašeg jadnog roba. Jako je važno da glava ne stoje ovako. Da je jako važno da glava bude ovako. Jadan vaš rob. Evo ovi dvorjani, oni su budale, a ja, evo, mučenik pred vama. Da razumeš. Eto. Ajmo još jednom, da vidim sad taj uvod. Sad ću malo ponovio tekst. Znači, to mi je dobro. Odlično mi je bilo nešto, mi je bilo fantastično. U početku mi kažete brzo mi je bilo. Znači, moraš polako, osjećaš tek, ono, ne znaš da će da pobegne ako je zineš ili će da ostane tu. Dakle, ja jadan, tu sam jadan ja, razumeš, ali nisam anđeo. I onda krene to, i onda je padanje dole, dvorjani, i kad ustaneš, onda je super ovo. E, a sad da ti kažem ja to, i mi ljubav bez skandala. Ajde, probaj.
pa to više mira na početku da bude. Da, da, pazi, ispovest. Jedva izlačiš reči, kao klještima da ti vadi reči, a zapravo samo je pecaš da li te sluša. Ajde. On kao malo oslađen da vidim, ili kao ostavim slatiša da vidim. Nap, nap, da, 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 nap, nap. Bogomojec, ja sam. A na manje čove. Kad gledam vaše pošanstvo, ne draži. Srce ne daje, je razlog ne draži. Znam da takav govor čudan biti može, ali najzad, ja nisam anđo, moj Bože. Da li bilo bolje? Super! I ako me krivite za ispovest moju... Pazi, ispovest, zapamti, to ti je rešenje za ovo. Znači, ti se, jadan, ispovedaš, veliku muku saopštavaš. Pa njemu nije lako da to kaže. Dobro, on je folirant i tako dalje, ali mora da igra da mu je jako teško, razumeš? I kad me krivite za ispovest moju, ljutite se prvo na privlačnost svoju. Čim joj vam prirodan sjaj mogao da gledam, samo vama morao da spedam božanska milošta što se okom gori. Skršila je otvor srč. Ne priteri sad polako. Ne preteruj, ajde. Ja sam, nisam mogao da kažem srce. Skršila, ali nemoj toliko. Ajde. Pobedila brzo post, molitve, suze i sve za vašu dražbu. Da li sad? A, evo, i nije još. Sve za vašu dražbu. Pogled ja. Uzdah moj pogled svedoči sve to. Sad sve i glasom. Potvrđujem, eto. Eto. Ne, ne mogu. Ako vam dobroti mala je tegova, gledati jad svoga nedostojna groba. Malo ja, pogledaš ispod oka. Gore malo pa spustiš. Gledati jad svoga nedostojnog groba. Iako se radi milosrđa sušta. I utehe treba do mene da spušta. Onda za vas ima moj divoto sliko. Odanosti koju ne poznaje niko. Vaša čast kraj mene zaštićena stoji. Sa moje strane nema ničeg da se boji. Ti dvorani. Čije žena ljubav leči. Gore ruku. Visočije, ti dvorani, gore su. To. Čije žene ljubav leči. Burni su na delu, a slavi na reči. Uz pesima svojim ti se vazda diče. Kod njih nije ljubav ako nema priče. Njihov brbljiv jezik što se svuda javlja. Sramotu na oltar njenog srca stavlja. Mi smo ljudi čija strast, ma kako sjajna, zakljonena stoji i ostaje tajna. Pazi, pazi, ostaje tajna. To je ta tajna. Pazi, tajna. Tajna. To. Briga za naš ugled što se teško stvara. Voljeno me biću za sve odgovara. Ona koja nam bude srca dala, ima slast bez straha, ljubav bez skandala. Ljubav bez skandala, završi tu. Ljubav bez skandala. To, dole, bravo. Ok, ok, tu smo, tu smo, tu smo, dobro je, dobro je, dobro je, još malo da se izborimo s tekstom i to je to. Mhm. To je to, imam malo, tu ćemo malo i tempo isto, sad možda smo malo ranije kleknuli, ali ovo, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ali u svakom slučaju ceo tempo je dobar, to usklađen i tako, sad samo da
premostimo te stopove i da ga jednom deklarišemo do kraja. I ti dvorjani tamo, ma to bre budale sve. Razumeš? I evo ja, vaš rob, pa malo pogledaš, pa opet si još veći si rob, pa malo pa opet si rob. Razumeš? Moraš malo da fuskaš, pa onda kao ja, rob, rob, a vi, jao, jedan ja rob. Razumeš? Pa kao ne, kažem da se ja foliram. Pa no, pa ne, ti kao, ali to je ono kao malo žmuriš i što radi, pa onda, pa onda gledaš da li te gleda, jao, jedan ja. Pa vidiš, ako proradim... Tako reaguj, jadan ja, jadan ja, jao, jadan ja. Pa nastavim ovako ili da još... Malo gore, pa odmah dole. A. Malo, pa opet dole. Pa onda oni tamo su bre budale, sve budale tamo. Eto tako. Dobro, dobro, radit ću. Mislim, samo malo još taj tekst da bi mogli da ga tik, dovedemo baš do totalnog kraja. Super. Ajde, The Hamlet. Pa to prvi. Da, što da, smo taj deo što smo radili, da ga malo čujem. Znači, oću žvakanja, da čujem da je, ovaj, da je artikulacija as it should be. I would like to see your, how can I say, translation or your emotion or your own experience. Pa kao kako ja. Yes, ko si ti u odnosu na problematiku kojom se baviš? Ovo, mislio sam možda da on ovo priča kad sedi kao... Može, za početak može, ali mislim da će trebati da stoji. Da. Jer ne može imati da sedenje... Ja sam mislio on malo kao da sedi u sobi i tako, hoće da malo sam da razmišlja. Kao... Ajde, da može. Ajde da probamo. To be or not to be? That is the question. What if this nobler in the mind to suffer its slings and arrows of outrageous fortune? And or take arms against the sea of troubles and but by opposing end them die, sleep. Wait a second. Stand saying die. Mora biti malo teža reč. To odluka. Die. Izvini, umreti ili živeti? Halo, postoji još veliko pitanje. Aj. To die. To sleep. No more. And by a sleep to say we end. The heartache. And the thousand natural shocks that flesh is heir to, tis a consummation. Devoutly to be wished, to die, to sleep. To sleep, perchance to dream, aye, there, Sarah. For in that sleep of death, what dreams may come? When we have shoveled off this mortal coil, must give us pause. Here's the respect that makes calamity of so long. I to je bio taj prvi dan. Odličan tekst. Dobar tekst. Okay, imamo čas. A? Imamo čas, samo sekundu. Imam sad, šta? Okej. Da si mislila o to emocije što sam ja dodao. Pa šta, kaj, ajde, pazi. Mnogo je važnije da nema mnogo priča u glumi. Znači, ja moram da vidim to što ti misliš. I ono što sam ja mislila, videla, to je znači da si ti neko ko razmišlja, ko je malo udoban u svojoj muci,
u smislu da sedi i da, ono, da li ili ne, ljut je na nekoga, na sebe, na okruženje, na, ima nedoumicu, ali uglavnom racionalna. I što je okej, pošto je tekst racionalizacija celog stanja. Dobro. Pa to što sam ja do sad kao razmišljala. Kako si došao? Imao sam jedan mali problem ovako, pošto je scena izmenjeno stanje stvari, da ne kažemo da je to malo esencija događaja, emocija, odnosa i tako dalje, onda veliki monolozi ne trpe konformitet na sceni. Znači, što je ono kao, ja sad nešto važan, pa sedi, malo sam obseo i sad ću da vam pričam. Mislim, ljudi nemaju vremena za to, niti mene zanima što se ti sad tu baškariš po sceni. Govorim ti generalno, da znaš, kad su monološke forme, kad je sve, pauze su dobre kad je kad je sve živo oko tebe. Ali pauze su jako teške ako ništa nije živo, a ti onda u pauzi. Onda smo poginuli ti na sceni, jako je posmatren to. Da me razumeš što ću ti kaži. Pa to mislim da razumem to da ja ne sedim tokom monologa. Yes, dobro si to razumeo. Jer sedenje znači i određena doza konformizma. Koja, naročito u monološkoj formi, odmah vuče na dosadu. Znači, morat ćeš onda duplo da je pokriješ da bi imala smisla. Ja kad vas zamolim, kad pevate da sednete, to je malo da bi vam prelomila fizikus i da biste se malo okrenuli sebi, da ne stojite i ne pevate ovako, nego je to se dešavalo. I pritom ide muzika. Ali kada nema muzike, kada je tekst i kada je živa misao i kada je živa radnja, u monološkoj formi je jako teško sedeti, jer to je, kažem ti, doza konformizma koja onda je teška, vuče na dosadu. Pa dobro, pa mislim da mogu da promenim to kao... Pazi, umjesto me da on sedi u sebi, kao on uđe u sobi, zatvori vrat i onda počne da priča sobi. Sve se to da rešiti, ajde da kažemo, sad je još uvijek jedna uslovnost u kojoj ti ne znaš tekst, tako da je u redu da sediš, da se boriš sa tekstom i da razmišljaš kroz sedeći položaj. Međutim, kada uđemo, kada oslobodimo se teksta i kad uđemo u prostor, mislim da ovaj monolog sve nudi samo ne sedenje. Preležanje iz nekog tila, razumeš, nego kao seo sam udobno i sad ću ja da razmislim da li da se ubijem ili da... ili da popijem pić. Razumeš što ću ti kažem. E, dobro. Okej. I ti si njega definisao, znači, kao nekoga ko se razdire u određenim mislima, tako? Pa da, malo kao on, da. Pa kao, malo je ljuta li razmišlja kao da, pa kako sam ja mislio da bude malo ovo emocije kao on je ljuta, ali pokušava da bude ono ovo, kao da drži svoje kule, kao da ne poludi od peta. Kao da se suzdržava na neki način. Pa, da kao priča sa sobom, ali kao u isto vrijeme pokušava da ne probesi, nego kao malo da drži. Da se suspreži, da ga drži kao kontrolom, da ne počne da ono, okej, dobro, to je dobro. Ali, znaš šta je tu dobro? Dobro je da imaš, da razmišljaš iz energije koja se suzbija. Pa ćemo vidjeti kako će to biti u završnju. Vrlo moguće ćeš trčati po plafonu. od ideje kako da rešiš problem. Dobro, hoćeš još jedno? Pa, mislim možda da malo još radim, pa onda ja... Ajde. Znači, na čemu bi mogao da radiš? Šta bi radio? Pa radi bi više. Na tekst, naravno. Dobro. Ali isto možda malo da razmišlja na scenu, kao gde je on ili kao kako se da reaguje. Da pročitam kroz teksta i da vidim kao mogu, kako da reagujem, kao da kad mogu malo više da... da imam snage, kao da se vide da sam ja besan i onda je da. Koje delove, kako emocionalno
da bude. Da. Super. Vrlo je kompleksan monolog, znači može biti besan na sebe, može biti besan na njih. Znaš, imaš isto i tu perspektivu. Da li si ljud zbog sebe, nemaš snage, ili si ljud na njih što su oni učinili. Znaš, imaš tu mnogo, mnogo kompleksan lik. Ali nema veze. Super je, odličan je za rad, tako da drago mi je da si razumeo da ne može da sedi. Može da sedi u nekoj radnoj fazi, može da sedne, ali iz sedenja da ustane. Eto, tako da je ono okej. Okay. I baš samo nastavi dalje da promišljaš sa tekstom i probaj polako da ga onako, da ne kažem, učiš na pamet. Eto. Da. Jer nije dug, a mislim da se lako pamti pošto je stih. Mm. Mnogo lakše nego proza. Mada ti i, ovaj, i ovo što radiš Molijera, to ti je stih. Da. On ulazi već u neku svoju malu melodicu i lagano se pamti. Dobro. Idemo onda, znači sljedeći put učvrsti Molijera, probaj da baciš tekst, Šekspira isto učvrsti, pokušaj da budeš malo u prostoru. I ajmo Marka. Na. Marko. Marko. Samo ću da držam za svak slučaj da bora. Dobro. Znači šta razmišljamo? O čemu razmišljamo Marku? Da razmišljam na drugačije glasove za osobe. Da, majka, on Turci, okej. Okay. Viš, kao da su negde visoč. Pa oni dolaze sa nekim kočijama, a on je sam na putu, tako da ja mislim da je dobra pozicija. On gore, oni gore, on dole. Onda kad sam Turci, onda gledam dole, a kad sam Marko, gledam gore. To da, da. Dobro. Pa jer oni su negde gore. Da, ajde. Vino pije kraljuč Marko sa jevros... sa staricom. Na staricom jevrosnom majkom. A kad su se napojili vina, stade maj... stade maj... Marko. A majka Marku stade besjediti. O, sine, kraljuč Marko. Ostavi se, sine, oranja, jer zlo dobra neće donijeti. A kada se... A staroj se dosadlim o majci sve peroći krvave haljine. Već ti uzmi raluj volove, tak ti ori brda i doline. Te si, sinko, šenicu belicu. Šenicu bijelicu. Šenicu bijelicu, te ti hrani i mene i sebe. To je Marko poslušao, majko. On uzima ralo i volve, a na ore brdo je doline. Već on ore careve drumove. Okud idu Turci janjičare? Janjičari. Oni nose tri tovara blaga. Pa govore kraljević Marko. More Marko, ne ore drumova. More Turci, ne gasta oranja. More Marko. Ne ori drumova, more Turci, ne gasta oranja. A kada se Marko dosadlo, diže Marko ralo i volve, pa te gubi i Turke janjičare. Pa uzima tri tovara blaga, odnese ih svojoj staroj majci. To sam tebe danas izorao. Dobro, duhoviti. Ajmo sad ovako. Taj dijalog mora da ima pauze. Znači, ti neki da. Turci dolaze nekim drumom, razumeš? Da, pa primetio sam malo kad sam to isto. Ne čuju ga. Oni su možda i 100 metara od njega. Pa nisam baš... Ne vjerujem da su oni baš na 2 metra tu. Da, da. Pa to...
shvatio sam tada kad sam to radio da sam malo žurao kad došlo i zaboravio sam kako radi eto. More Marko, znaš to su konji, to je vojska, razumeš, i sve More Marko, ne ori drumova. Ništa. Znači sad Marko, čekaš da razmišljaš, mislim moraš mu dati vreme da da. Da, da. Ne Turci, ne gastoranje. Da. Šta će sad da mu odgovore? Opet. Morema, razumem, daj im vremena da se pa, da. Da smisle da. Šta će sve da kažu. Tako da, dobro, super. Ja mislim da si ti to, dobro, tekst je okej, okay, tekst je već savladao, tako da je to dobro. Tako da, okej, okay, super. Da ovo, jesmo imali neku imitaciju? Onu, ajde. Ovaj tekst radi, pokušaj još slikovitije. Znači, slika po slika, naročito dijalog. Pošto je pun dijaloga, to je bukvalno ono, Razumeš, daš vremena da svako kaže svoje, pa onda, jer ako ovi kažu, more Marko, ne ori drumova. Čekamo sad šta će Marko da odgovori. More Turci, ne gaste oranje, pazi. I sad ovi šta sad, da ga odmah zgrome. Ovi ponovo. More Marko, daš im vremena. More Turci, i kad im se dosadilo, onda uzme to i to. Znaš, daš malo vremena da i nama dosadi. Hajde. Evo, ovo beše, mislim da je skeksav o test matematike. To što ja sam radim. Kako? Pa ono, test matematike, ono, kao da zaboravio drugi stran. Valjda to je skeč. Aha. Pa, imitacija. Zar nisi rekla imitacija da radi? Da, imitacija, ali zar nisi imao neki dijalog? Ono, ti sam pa dijalog dvoje. Ne, jasno, ne srećam da smo imao dijalog. A ono nešto, tvoj drug nije završio ispit, pa... Da, pa to sam mislila. Test matematike. E, pa to, super, to. Da, ono, drugo... Pa zar nije dijaloška forma? Jes. Da, jes. Pa no, isto je ono soup store, isto dijalog forma, ali to smo rekli sa Kristinom da radim. Jer... E da, to, ali to jeste se spremili, niste, jeste imali koncept? Poslao sam joj video, ona poslala isto. Aha, pa dobro, imali ste komunikaciju, super. Da, imali smo, pa ona poslala isto na taj intervju koji da, da gledam. Dobro, super, ništa, ajde čekamo da se ona priključi pa da, da uradi to. Ok, ajde, hoćeš sad taj dijalog, ti i tvoj drug, u monološkoj formi. Možda. Pa isto, sad ću, reci ako počnem da idem brzo, pokušat ću da počnem sporo. Budi sporo, rekli smo, bum. Ali... Slobodno kaže ako počne malo da idem prebrzo. Dobro, ali pazi ti, vodi ti računa. Da, pa, oči. Ako ne bude. Ajde, baš. Okej, so, nimi sa la sista puta. O, ma tu vetara. Sad ću našto izlupetom. Nema veze, moraš nešto, da. So, nimi spiso mi sista puta. A, da va... Rutenstein uppe i två delt med Rutenstein. Som vi alla vet så blir det Rutenstein. Eller hur? Ja. Ja, den där här provet var ganska så. Vad gör ni här? Ja, vi tar upp den sista frågan av matteprovet. Vad menar du? Det där var inte den sista frågan på matteprovet. Jo, det var det. Eller hur är ni? Ja, då säger jag. Ja, det var det. Fanns det inte bara en sida av matteprovet? Nej, det fanns två. Ja, det fanns två. Det fanns två!
dobro. Jeste, ali samo jedan mali predlog da kažeš, pa to ti je bilo na drugoj strani. Da ovaj kaže, pa to ti je bio zadatak na, posljednji zadatak na drugoj strani. Drugoj strani? Znaš, tek, on tek čuje od ovoga da je postala druga strana, razumiješ? Mislim da je pometnika da ovaj kaže, aha, je bila druga strana, kapiraš? Znači, da. Rutenis ovo, da rutenis tam, a? Juju, okej. Okay. Amen, govo nesta. Amen, nesta, da dukan šara hjela buntati när han kommer bara, ja, okej, okay. Hej guys, hur har ni haft det? Alltså, bara, jättekul, vi hade bara, du vet, sista var rutin, jag gick fem. Jaha, nej, det var inte det. Jo, det var det. Ja, men nej, det var någonting annat. Jo, på andra sidan, du vet, andra sidan. Alltså, förstår du? De malga izgradiš ovaj. Pa nisam to baš lepo do Pa sad ti kaže, to je sad mali scenarij, razumeš, sad moraš baš vođenje dijaloga da bi došlo do pojenta. Kao pričanje pa, dobro pisa. Pa dobro, onda znam da za sljedeći put moram da razmislim na, da konektam to zadnje pitanje drugom stranu. E, pa to. Znači, samo od druge strane je bitno da dođe do ovoga. To ti je bre zadnje pitanje na drugoj strani. Drugoj strani, jer to je moment u kojem se ovaj priključuje. Pa da, na drugoj strani imao si 10 pitanja tamo. Ne, da, ne, da, ne! I onda, na primjer, otko znam, razumeš? Pa razumem. Znači, malo, pošto, kako ti kažem, to je bukvalno pričanje viceva. Ono, kako mu je, lupa mu je hasa, pa sad, da bi doveo do ciljaš, moraš malo da napraviš igru, razumeš? Eto tako. Tako da, ovaj, dobro, okej, okay. Onda smo mi tu završili to, ali tako, to je to. Sa Kristinom da vidiš te skečeve, jel, što ste planirali. Radi tekstove. Ja ću vidjeti da li može sa Kristinom da radimo posebno sutra jedan ovaj čas, ali eto, vidjet ćemo kako je ona, ovaj, kako smo s vremenom svi. I vidimo se u sljedeće subote. Da, a ovo bilo još jedno stvar što sam vam htio da pričam. Malo sam to počeo da gledam direktore ili tako nešto. Pa za filmove. Dobro. A, director, also režisor. Da, pa onda vidio sam ovo 2016. Su Japanci radili svoj Godzilla film, Shin Godzilla, što je prvi japanski Godzilla što koriste CGI. I pre toga nisu radili Japanci Godzilla film u 12 godina. A ima više od 30, a samo 3 od te filmove su američke. Da je 1998, što se kaže da je haos, katastrofa. Meni se sviđa film, ali mogu da razumem zašto ljudi kažu da je grozan film. Okay. I onda ima taj 2014. I onda taj King of Monsters, što je izašlo prošle godine, mislim. Dobro, ja to ne pratim, još ne znam što se tu dešava. A mislim to prvi film, 2 sata dug film, Godzilla se pojavlja, na primjer, 30 minuta. I onda ima kao puno bitke, ali ne pokažu bitke. Samo pokažu ljudi što to. Ali to je zanimljivo što sam našao za taj Shin Godzilla. Je da glavni režisor je Hideki Anno, što je radio... Izmislio je, pa započeo jednu seriju i počeo. On je režiser, on je director also. Okay. Da, što ja, meni se baš sviđa i ja sam gledao to što je on preradio, što je... Aha, video si original materijal i video si šta je on uradio, jel? Ja sam to video šta on preradio, što sam ja gledao Netflix, što je anime, što je japanska crta. Ne, to je neka dokumentarni, jel? Pa ne. Pa to, ovo, pa to što je radio to serije posle što isto skratio, to se zove Neon Genesis Evangelion, što kao sci-fi, anime ili japanske crtane, što, bilo kako, sve crtane nisu za decu, naroče to Neon Genesis Evangelion, kad su te velike roboti, u stvari nisu roboti, nego oni su kao jedan način ljudi, ali nešto tako. Aha, kao kiborzi, kao polu čovjek, polu... Ne, nisu uopšte mašina, to su samo kao
nešto čovjek ili nešto ljudi, pa genus ljudi, što ima rade kao roboti, ali i rade kao roboti, ali posle kad idu na to kao polude ili tako nešto, onda počine da se to počine da postoji stvari. Eli to, pa video sam to kao pre to stvar što sam video što on dobro radi sa to čudovište. I gledao sam to kako izgleda taj novi Godzilla. I nisam, da, Godzilla izgleda od prilike, kako sam mislio da, da izgleda. Mogu da pokazam brzo kako izgleda, jer to kao ima više da... Ali ima... to je grafika neka, tako? To je kao crtanje, to nije... Na ovo pravi film. Da, da. Aha, oni su pravili neku masku, nešto, šta? Pa te pre, što su bili samo ljudi. Stari, da, jasno. Ali ovo su radili grafiku, koristili CGI što koristili. Pa, aha, okej, okay, pa dobro. Pa to, veoma gad, čini mi se da ovo najgadniji Godzilla što su ikad uradilo. A to je taj iz 98. Ne, ovo je taj iz 2016. 2016. Ja. Shin Godzilla, mada na švedskom se zove Godzilla Water Monster. I dobro, šta je tu dobro sa rediteljem? Pa, dobro je za reditelj jer on, meni on vama zanimljiv. On, aha, kako je napravio priču. Ja radim ono dobre takve priče i tako kao... Da. To baš... Dobro, pazi, priče prave dramaturzi, scenaristi, a reditelji su ti koji prenose tekst u vizualizaciju, razumeš, pa sad šta god, scene, filma i tako dalje. Tako da je jedan jako zanimljiv posao. A zapravo i mi, radeći na ulogama, imamo jednu vrstu male režije, gde sam, ko sam, šta sam, prostor. Razumeš, tako da i mi jezik teksta prebacujemo u živi događaj. Da, pa, ali ja imam isto zanimanje za te Hidekijano, kao što imam za Quentin Tarantino. Jer to je njihov način da to rade. Priče ili tako nešto. Je poseban, da. Da. Pa onda, pa nisam gledao film, hoću da gledam film, jer Japanci, što ja znam, rade najbolji Godzilla filmove, gde Godzilla se ne pojavljuje jednu četvrtinu od filma. Ja, pa je dobro, moćno. Ne znam, nisam ni moj žanr, tako da nisam mnogo gledala. Ali dobro. Pa to zanimljiv je reditelj. Kao, da. To neko ko je, dobro, to je fikcija totalna, tako da, okej, je to vjerojatno bazirano nekoj bajci ili nekoj strip junaku ili nešto. Pa to Godzilla započeli 54. jer mi smo... To je tipa King Kong, samo što nije King Kong, nego Godzilla. Ali kao to od radioaktivnosti, tad 54. mislili su kao nešto će da dođe i da ih napada od radioaktivnosti. Da, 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 da. Dobro došao, pa ništa, obraćaj pažnju, sve su to dragocene stvari, tako da ako ima nešto zanimljivo, pitaj. Možemo čak ono što smo rekli da gledamo neki film ili neku predstavu, pa malo da komentarišemo šta je tu scena, scenario, glumci, odnosi, relacije. Mislim prosto da kako to izgleda iza scene, da ne budemo samo na sceni. Ali vidjet ćemo, možemo nekom vreme koje dolazi. Pa isto to, nešto drugo što ja vidim zanimljivo sad. Godzilla, to su jedan od te filmove, jer Japanci, oni ne razmišljaju individualizam, nego kolektivizam, pa nema tačni, pravi, glavni osob. Da, aha, svi su kao važni, jasno. Pa da, pa onda to isto radi zanimljivo da se gleda. Jest. Vidiš isto kako Japanci razmišljaju. Jer jasno, zašlo... kulturni kontekst, tradicionalno. Danas mislim da je jedan od najboljih filmova u Japan, što su Japanci. Što oni najviše voli. Pa isto pobedilo više toko, mislim da pobedilo nekog puta film godine kad je zašto. Zbog tog slike. Što je prvi put ne koriste čovek što je u delu za Godzilla. A misliš koriste grafiku? Pa da, jer prvi put jer Japanci, pa ovak, svi